Imamo još jednu opciju ulaska u položaj stoj na glavi. U ovom slučaju položaj glave određujem na isti način. S tim da sada dlanovi idu na mesto gde su bili laktovi. I odavde se polako izvlačim. I pauza u balasani. Lepo vežbajte okretanje celog sveta na glavačke i pišite mi kako ide.